Šou životinja. Iz dubine okeana, iznad oblaka, iz celog sveta, ovo je divlja strana divljine. Šou životinja! A sada jedan divlji pozdrav za vaše krznene prijatelje. Smrdu i Žiku! Pozdrav svim malim životinjama. Ja sam Smrda. A ja Žika. Danas ćemo upoznati dve životinje koje baš umeju da prave buku. O, misliš da moje rođake Smrdiš i Meliš, njihova mama uvijek viče na njih zato što galame. Ne, Smrdo. Mislio sam na žabu i morskog slona. Da li njihove mame viče na njih? Ne, Smrdo, vidiš, žabac i morski slon prave buku da bi privukli svog partnera. O, a šta je to partner? Pa za njih bi to bila žaba i morska slonica, za tebe bi to naravno bila tvorica. Misliš, mogla bi da upoznam tvoricu pravići buku? Pa, moglo bi da upali. Juhu, tvorica, ovamo, juhu. Smrdo, moraš da budeš mnogo glasniji. Okej. Juhu, tvorica, ovamo, juhu. Odmah se vraćamo. A sada je vreme za... To je čudesno! To se zove glasno. Danas putujemo u Aziju da nađemo najglasniju životinju na svetu, Sijamanga! Kakav mang? Sijamang! Zahvaljujući velikoj kesi ispod brade, ova životinja se čuje na kilometre. Sigurno mnogo uštedi na telefonu. Sijamangov zov govori ostalim životinjama da je to njegova teritorija i pomaže mu da privuče partnera. Izgleda da je to pravi momak. Sijamang! Da, još jedna od glasnih životinja zbog kojih kažete. To je čudesno! Hej, Žiko, šta kažeš na ovo? Glasno je. Probaj sad da privučeš partnera. Okej. Juhu! Tvorice, hello! To je Smrdica, izađi gdje god da si! Ništa. Pa, možda ti pomogu naš prvi gost. I evo ga, čak iz bara celog sveta. Žabac Bufo. Dobar dan, zadovoljstvo mi je da učestvujem u vašoj emisiji. Da pređemo na... Da. Pitao sam se, ko pravi tu buku? To sam bio ja, htio sam da nađem žensku. Hvala ti, Bani. Hvala. Dragi moj tvore, ne priziva se partner na taj način. Moraš da koristiš svoj mehur. Vidiš ovo ispod moje brade? Cool. To ti je potrebno za vrlo glasan zov. Ali tvorovi nemaju takav mehur. Savjetujem ti da nabaviš jedan. Odlični ideja, izvini Žiko. Svakako. Bufo, umeđu vremenu nam ispričaj sve o žabama. Naravno, Žiko, bit će mi zadovoljstvo. Divno. Da. Da. Ovo je najbolje mesto za traženje žaba. Močvara. Kako je ovo žaba? To je obična žaba, ovo je krastava žaba. Sad će da uhvati gusenicu, gledaj. Fantastičan potez jezika. Tako većina žaba hvata svoj plen. Ova zelena žaba se prišulja svom plenu, ona ima male sisaljke na nogama koje omogućavaju da skače s lista na list. Neverovatno. Naravno, ne žive sve žabe u barama. Ova lopatasta žaba, na primjer, živi u pustinji. Kako ona nađe hranu u pustinji? Ima tu dosta hrane, ako znaš da je da tražiš. Vidiš onu bubu koja prolazi samo... Gledaj. Zašto ona tako trepće, ha? Neke žabe uvlače svoje oči u glavu, to im pomaže da gutaju hranu. Za žabe moraju da progutaju hranu u celo, jer nemaju zube. Znači oči vam pomažu u gutanju. Zar sam to rekao? Da, to si rekao. Evo me. Bufo, šta kažeš na ovo? Odlično, Smrdo, sad, pošto imaš mehur, pokazat ću ti kako da ga koristiš. Ovo je ukrštena žaba. Vidite taj stil, slušajte taj zvuk, veličanstveno. Vidiš kako je napunila mehur vazduhom, tako se njen zov čuje nadaleko. Probaj, Smrda, probaj. Dobro. Kako izgleda? Slabo. Koliko daleko se čuju žabe? Oko kilometar. Naravno, problem je ako prizoveš životinju koja bi te napala.
A šta radite kad vas napadnu? Napunimo svoj mehur vazduhom, na taj način izgledamo veće i to uplaši neke životinje. Ali ako to ne uspe, žabe imaju otrov koji parališe neprijatelja. Kad već pričamo o otrovu, Smrdo, bolje ti to vežbaj negde drugde. Dobro. A pokazat ću vam kako izrastemo od jajeta do žabe. Da, ono su žablja jaja, oko 50 komada, a ono je žaba babica. Ona je potrebna zato što kad mama položi jaja, tata ih nosi na sebi dok se ne izlegu. A što je ono? To je mužjak obične žabe koji oplođava jaja koja je položila ženka. One legu jaja u lancima, odjednom oko 8000 jaja. Gle to, vidimo li sami. Da, to su punoglavci. Prvo se sastoje od očiju, usta i repa. Za 2 do 4 nedelje počinju da se razvijaju i noge. Posle 6 nedelja punoglavac apsorbuje svoj rep u telo i postaje pravi odrasli žabac. Okej, dobro. A kako je sad bilo? Samo ti vežbaj. Bolje da ja odskakućem. Hvala što si došao, Bufo. Smrdo, možeš li malo da zastaneš? A zašto, Žiko? Zato što je vreme za... Bebece priče. Narode, dragi ne, svi smo ovde, šta kažete da napravimo žurku, a? Dobra ideja, mi morski slonovi, valimo žurke. Odlično. Onda da počnemo sa žurkom sad. Čekajte malo, čekajte mene, dolazim žurkoman, ne počinjite bez mene, stižem za trenoka. Baš lepo. Nema žurke bez Everlija. Nemoj da žuriš, Everli, povredit ćeš. Ne brini, mama. Dobro mi je, u formi sam. Moj dečko. Dobro. Evo me. Vreme je. Vreme za žurku. Baš volim žurke, a vi? Ima li traga nekoj tvorici? Nema čak ni žabe. Pa možda ti ove životinje mogu pomoći. Slušaj. Reši na mene, cvili na mene. Možeš da pričaš ili da sviraš. Super je kad sa mnom komuniciraš. Pusti zvuk, zavije jako. Skači da zemlju ne diraš. Super je kad sa mnom komuniciraš. Maši krilima, cvrkući pevaj, možeš i da se ludiraš. Super je kad sa mnom komuniciraš. Ili visoko ili nisko, ti možeš zvuk da biraš. Super je kad sa mnom komuniciraš. Ajde. Super je kad sa mnom komuniciraš. Možda nisam dovoljno glasan. Zdravo, Smrdo, Žiko. Zdravo, Žika. Šta? Jeste li spremni za kviz? Znam zašto nam ne postaviš pitanje. Evo ga! Koja je od ovih ptica proizvodi ove zvuke? Vodomar? Deplić? Ili čvora? Razmislite, brzo se vraćam. Smrdo, jesi li čuo Zujkino pitanje? Jesam. Hoće da zna koja od ovih ptica pravi ove zvuke. Vrlo dobro. Znaš li odgovor? Naravno, ali pustit ću Zujku da ti kaže. Preuzmi, Zujka! Hvala, Smrdo. Ptica koja proizvodi sve te zvuke je... čvora! Teško je poverovati, ali istina je. Ne koriste sve ptice zvuk da bi privukle pažnju. Neke, kao ovaj vodomar, koriste žive boje. Većina vodomara ima jarko obojeno perje, plavo, zeleno, purpurno i crveno. Ptica hupoe ima zanimljivo perje i poseban zov. Slušajte. Paun
je čuven po svom prelepom repu koji pokazuje svakoj prilici. O, kako je lep. A pogledajte ovaj kljun, zakačen je za tukana. Nema šanse da ne primetite ovu pticu. Evo i nekoliko roda. Šta mislite? Šta govore jedno drugoj? Zdravo ili zbogom? A šta mislite koja je ova ptica? Tako je, to je detlić. Kad se traži hrana, uvek možete čuti detlića. A čujte kako ovi mali kliktavci mole za hranu i mama je čula poruku. Flamingosi komuniciraju tako što imaju nekakav ples. Oni skaču gore, dole. Ne verujete? Pa to je istina. Za Smrdo, partner može da se privuče na više načina. Zaista, kako? Ne znam, ali to zna naš sledeći gost. Evo ga, čak iz Antarktika. Monty, morski slon. Da, to sam ja, Monty, morski slon. Lepo je što vas vidim i što sam viđen. Ti mora da si Žika, ha? Dobro došao, Monty. A ti si sigurno bolestan. Šta ti se dogodilo sa bradom, dobri moj tvore? Ovo će mi pomoći da privučem partnerku. Ta tvoja skalamerija neće to upaliti, Smrdo. Tebi treba nazalni uređaj. Šta? Veliki nos. Da, baš kao moj, tako se doziva partner. Pa dobro, izvinite me, odmah se vraćam, odmah. Dobro. Monty, reci nam nešto o svom nazalnom uređaju. Misliš o mom velikom nosu? Tačno. Haha, bit će mi milo. Divno. Da, evo nas. Odmaramo se na plaži. Iskreno, mi morski slonovi smo trapavi na kopnu. Naravno, u vodi smo vrlo graciozni. Zašto uopšte izlazite na kopno? Zbog parenja i dobijanja mladunčadi. Slušaj ovo. On pušta svoj zov fantastično. Znači, njegov nos je kao slonova surla, zato vas je zovu morski slonovi, je li? Tačno. A tu je i podatak da su neki od nas teški skoro kao slon. Oko 2,5 tone, usudio bih se da kažem. Znači, vi napunite svoj nos vazduhom i onda ričete, je li? Da, divno, zar ne? Rika morskog slona se čuje na kilometre. Efektna je u prizivanju partnera i u plašenju svih ostalih. Imaju li svi morski slonovi tako velike surle? Ne, samo odrasli morski slon ima tako impresivan nos. Treba mu 8 godina da nauči kako treba da riče. 8 godina? Bolje da Smrda ne zna da mu toliko treba. Nema problema, brzo ćemo naučiti tog momka da riče. Da, tog se i bojim. Evo me. Smrdo, to si ti. Šta sve ne radimo zbog ljubavi, Anžiko? Dobro je, Smrdo, vreme je da počneš. Gledaj ovog morskog slona u akciji. Okej. Vidiš onog momka u pozadini? To je mužjak morskog slona. Oko njega su njegove partnerke. Jedan morski slon može da ima oko 50 ženki. Nisu baš oduševljene što ga vide, A gluposti, one ga samo začikavaju. Skoro su oni kreću za začikavanje. Morski slon je uvek na oprezu i uvek je spreman da krene u beskrajnu poteru za avanturama. Da li moram da puzim na stomaku da bi došao do partnerke? Ne, ali moraš da vežbaš svoj zov. To je dobar. Da probam ja. Kako je bilo? Čuo sam i gore. Stvarno odlično, vidiš Žiko, ovo će uspjeti. Smrdo, nalaženje partnera nije samo romansa, ima tu i opasnosti. Opasnosti? Naravno, vidiš, ovaj momak juri drugog koji je hteo da mu otme partnerku. Izgleda da je brzo ubedio. Da, vrlo dobro. Naravno, neki put se ne uplaše tako brzo. Onda se dva morska slona potuku. Da li neko bude povređen? Obično budu povređeni nevini posmatrači. Kad se tuče 4 tone morskih slonova, bolje je sklanjati se. To ću zapamtiti. I ne vraćaj se šarlatanu. Pa, Monty, hvala ti što si bio. Da. Bilo je divno, Žiko.
Smrdo, zapamti ovo. U nosu se pravi buka. I to zvuči kao pesma. Da, i jeste. Monti morski slon nam peva pesmu Pravi buku svojim nosem. Svojim nosem pravi buku i duvaj na svoju ruku. Predvodnik si ti u moru i na zemlji, samo pokaži svoju kljuku. I kljunom se pravi buka, zato nemoj da si tuka. Ali svako već zna, a znam to i ja, buka nosem je manja muka. Svoj vrat naduva, žabica mala, bude to mala, kreštava skala. Malo čudo kad se znaš šta sve mogu da radim ja, svojim nosem pravi buku. I duvaj na svoju ruku. Predvodnik si ti na moru i na zemlji, samo pokaži svoju kljuku. Nos. A sada je vreme za životinje. Čepove za uši. Danas u životinjskim nagradama... Tražimo najglasniju životinju! Jupi! Jesi li to ti? Ne, Armstrong, jedna od ovih životinja. Da li je to žaba? Da li je sijamang? Ili je to morski slon? I pobednik u kategoriji najglasnijih je sijamang! Jupi! I dalje mislim da nagrada pripada tebi. Armstrong! Žigo, znam šta treba da uradim da dozovem tvornicu. Da se okupaš. Ne, moram da pravim još buke. Odmah se vraćam. Još buke, straš. Triko, Žiko, ispričaj nam priču. Da, Žiko, pričaj nam nešto. Sedite, je li vam udobno? Današnja priča se zove Kreketavi koncert. Nekada davno, u močvari u Malavi, okupile su se žabe sa svih strana na Kreketavi koncert. Žabe svih vrsta su došle da slušaju. Bilo je velikih i malih, sa širokim prugama, sa uskim prugama i jedva su čekali da počnu koncert, dok su se gurale da zauzmu što bolje mesta. Konačno prva žaba je počela da krekeće. Nju je pratila još jedna i još jedna. Ali najlepše te večer je bilo kad je Sheldon, najstidljiviji žabec, počeo da peva. Imao je divan kreket. Sve žabe su mu se pridružile i kreketale su svu noć. I svi u publici su se složili da je to bio najlepši kreketavi koncert i kreketali su srećno i dugovečno. I kraj. Hvala ti, Striko, Žiko, još te divna priča. Da, bilo je dobro. Zdravo. Šta? Žiko, spreman sam. Ovaj novi glasnomatični prizivač partnera mi garantuje da će me čuti sve tvorice na svetu. Jesi spreman, aha? Čekaj. Može? Dobro, idemo. Okej, sve vi, ženke kopca, spremite se da čujete svog partnere. Haba. Ćao, Armstrong! Jesi li spreman za naš put kroz vrata za svuda do retkih i egzotičnih staništa? Nisam, ali nemam izbora. Kuda danas idemo? Na igralište za golf. Golf? Neću tamo da idem. Kakve životinje žive na igralištu za golf? Čula sam da tamo ima mnogo lepih ptica. Odmah sam iza tebe, idemo. Zar ne misliš da bi golf igralište bilo lepo za život? Puno mesta, dosta vode. Ima li dosta ptica? Ima mnogo ovih mrava, ne prilazi. Na igralištu za golf ima mnogo lepog cveća. Vidi ove orhideje. Zar nisu lepe? Da, dobro. Cveće privlači i pčele i leptire.
Ja još ne vidim ptice. Ne, ali tu je zmija. One se obično sunčaju na travi na ivici šume, ali pošto su stidljive, retko ih viđamo. To je u redu, hajde da nađemo neke ptice, a? Idemo. Vidi, tamo je bara. Malo lokvanja. Baš loš udarac. Eno ga jelen. O, još zeče. Ovo je ono pravo. Ćao, Dušo, Kako si danas? To je poljska ševa, gnezdi se u travi. A ono je svraka, gleda u lopticu. Ono je običan igrač golfa. Eno je opet ona svraka. Jesi li vidjela ovo? Šta? Ja vidim porodicu gusaka. Ne. Šta radi ta luda ptica? Zakopava lopticu, posle će je iskopati. To je blesavo. Radije bih se družio sa ovim labudovima. Vidi onamo, jesi li vidjela ono? Hoću da se igram sa onim jazavcima. Bani, zaboravi jazavce, vidi ono, slatka mala sova, ptica mojih snova. Armstrong, jazavci, hoću da se igramo s njima. Haba, lutko. Kad bolje razmislim, možda ću, oni su zauzeti, tražim hrane i neće da se igram. Šta? Ajde, Armstrong, idemo kući. Šta misliš, hoće li nas pratiti? Sova? Naravno da neće, zašto bi nas pratila? Bilo je ovo stanište, ja sam Bani Medvedica. I Armstrong, razočarani kobac. Vratili smo se sa igrališta za golf. Da li će se dopasti ako naučim da igram golf, a? Šta se događa? Pa ispuštam ovaj zov nadajući se da ću privući neku slatku tvoricu. Da li želiš da čuješ pitanje? Sve je bolje od smrdinog zova. Žiko! Dobro, evo. Pitanje glasi, koje životinje ispušta ovaj zvuk? Da li je to žaba, kit, delfin ili marmot? Razmislite, brzo se vraćam. Smrdo, znaš li koja životinja ispušta taj zvuk? Izvini, Žiko, ali trenutno mogu da razmišljam samo o ljubavi. Imate li odgovor vas dvojica? Da li je odgovor ljubav? Izvini, Smrdo, ovog puta odgovor je... marmot. On je ispustio taj neverovatni zvuk. Hvala Zujka i hvala Bani i Armstrongu i našim specijalnim gostima, Žabcu, Bufu i Montiju, morskom slonu. Bravo, Smrdo. Zbogom, Žiko. Ćao. Došla sam na sastanak sa zgodnim tvorom koji je onako zvao. Ali ovdje vidim samo polarnog medveda i tebe, šta god da si. Pa dobro. Bio sam previše nervozan da bi pričao s njom, ne! I dalje gledajte svet očima životinja. Dobro, Smrdo, drugi put. Tekst preveo Dušan Nastasijević. Tekst interpretirali Ana Marija Radaković, Vida Jovanović, Miodrag Petronje, Saša Stojković, Miljan Vojnović, Emil Kurcinak. Tonmajstor Karlo Morvaj. Magnetoskop Bojan Apić. Reditelj sinhronizacije Milivoj Radaković. Obrada Televizija Novi Sad 1998.